Dragi prijatelji, u toku cele ove naše potrage za Matejem stigao mi je jedan mail koji ću vam sada pročitati. Poštovanje, pogledala sam vaš zadnji video o nestanku Mateja i mislim da ste na tragu istine koja je još velom tajne obavijena. Kao što vi pričate nama čudne priče, i moja priča je jako čudna vezana uz ovaj slučaj. Do sada ju nisam nigde komentirala niti javno iznosila svoje viđenje jer bi bila verovatno osuđivana od javnosti. Moja priča je ta da u noći nestanka Mateja nisam nešto mogla da zaspim. Odložila sam mobitel i zatvorila oči. Nešto se vrtila od nesanice po krevetu i tada mi se pojavila slika muškarca u vodi. Bio je mrak oko njega, bio je uz obalu. Uz obalu je bilo granje u vodi i okolo je bila priroda. Bilo je hladno. Tu i tamo nalazila se magla. On više nije mogao van iz vode. Oko njega nije bilo nikoga. Pomislila sam zašto imam viziju tog muškarca i svega, jer mu ja i onako ne mogu pomoći, a nikada neću ni saznati koga vidim. Muškarac je nažalost ostao u toj vodi i bilo mu je jako hladno. Drhtao je od hladnoće. Tako uz obalu, ali nemoćan izaći van iz vode. Misao mi je prenio ili nekom intuicijom sam znala da se on u toj vodi nalazi zbog neke dvije osobe koje ja u tom trenutku svoje vizije nisam videla. Napominjem da nisam vidovnjak, ali moja vizija je došla sasvim spontano, a bila je izrazito jasna slika. Kada je Matej nestao, odmah sam shvatila da se o njemu radi. Rekla sam svojim bližnjima. Dalje nije bilo smisla da išta govorim, niti javno komentiram, jer bi me ljudi samo osuđivali da ubijam i zadnju nadu roditelja, ili bi me javno linčovali kao kakvu vješticu. Inače sam iz Zagreba, majka troje djece, do sad nisam imala takva iskustva. Niti bi više željela jer previše opterećuju. Pratim ovaj slučaj od samog početka iz dana u dan. Poklapa mi se i vrijeme signala kada je zadnji put uhvaćen prema ušću Save i smatram da sam ga u tim zadnjim trenucima i ja vidjela živog, samo nažalost više Matej nije bio u mogućnosti izaći van iz te hladne vode. A na toj strani gdje ga je voda odnijela, ja nisam mogla vidjeti nikog drugog osim njega. Misterij je i meni zašto mi je u toj viziji preneo misao da svojom voljom nije u vodi, ili zašto ja od početka govorim da su za njegovo završavanje u vodi još dvije osobe krive. Kako god bilo, nadam se da će se ova misteriozna priča jednom rasvetliti. Puno pozdrava iz Zagreba. I zato sam ja odlučio da odem na Belu stenu. Da bi se došlo do ovog ostrva, trebate proći najkraćom linijom koja je oko 1 km od obale, sa pančevačke strane. Bez obzira što se radi o samo 1000 metara vožnje čamcem, prilikom tog prelaska kada idete, osjetite svu moć reke. Još ako usput sretnete i neki brod koji prolazi pored vas, vidite u stvari koliko ste mali kao obični smrtnik naspram ove moćne reke. Bela stena je ostrvo koje je udaljeno od centra grada 10 km, nizvodno. Pravo ime ostrva je Forkon Tumac. Inače, za one koji ne znaju, to je sljedeće ostrvo nizvodno od velikog ratnog ostrva. To je ostrvo koje je u obimu veliko oko 15 km, znači ima 15 km obale. Inače, za vreme Austro-Ugarske monarhije, to ostrvo je služilo kao karantin za čuvanje svinja koje su se izvozile iz Srbije za Austriju.
Prilikom mog dolaska na Belu stenu, sačekao me je vojvoda Čeko Dačević, koji je inače alfa i omega na ovom ostrvu. O, Čeko, legendo, brate. Dobro, da se obratio. Bolje te našao. Evo. Nemamo koronu, pa sad ljubimo. Normalno. Nemamo ni maske, sve je zdravo na ostru. Tako je, drago mi je. Ja došao ovim povodom. Dobro, došao na Belu stenu. Inače, on je ratni veteran, a sada je vlasnik agencije za pronalaženje nestalih lica. Pa idemo da potražimo ovo što traži cijela država, što traži Srbija, što traži Hrvatska, da vidimo toga dečka, da ga pronađemo, ako je na ovim prostorima. Okej, okay, pogledat ćemo sve da, otprilike, da. Jeste danas da je hladno, za tako nešto nema, nije bitno kako je vreme. Važi, druže moj. Iako je gospođa iz Zagreba objasnila da se radi o ostrvu koje je faktički rezervat prirode i koje je u blizini mesta nestanka Matejovog, činilo mi se da po toj njenoj viziji i priči nemoguće da je u pitanju veliko ratno ostrvo, već da se radi o sledećem ostrvu nizvodno, a to je upravo Bela stena. Obratio sam se za pomoć mom dugogodišnjem prijatelju, vojvodi Čeku Dačeviću. Čeko, jako mi je veliko zadovoljstvo što si prihvatio moju molbu da zajedno odradimo ovde jednu mini akciju na ostrvu i da organizujemo ljude koji ovde žive sa ciljem pronalaska Mateja Periša. Šta misliš ti o svemu ovome? Gledao sam snimke od prvog dana do današnjeg dana i juče snimci se pojavili da ga ronioci ili spasioci da ga traže na ratnom ostrvu. To je nemoguće. Nemoguće u svakom smislu, onda prepliva obučen čovek da prepliva. Šta ima da traži kad zna se da nema ništa na tome ostrvu, pogotovo za doček nove godine, da je to pusto ostrvo. Gledao sam kako traže, na koji način traže. Ja bih rekao što sam uočio. Pa postoji mjesto gdje je bio, nek prođe u 100 metara naprijed, nek 100 metara uzmu makar prazne flaše plastične, nek pobacaju po 5 metara razdaljine u širinu rijeke, pa će vidjeti kako one plutaju. Tako ako je bio leš, ako je bio topljenik, da je mora ići u tome pravcu, a ne, neće odnijeti da tone, neće ga sručiti sa ove strane, neće da dopliva ništa na drugu ostrvo. A pogotovo on da bi plivao na ostrvo, mislim, to je nevjerovatno. Jedan mlad dečko, jedan sportista, da dođe iz Splita da čeka novu godinu u Beogradu i da ide obučen da pliva, da ide obučen da pliva i obuven. To je nešto nevjerojatno što otpada apsolutno od svake te priče i sumnje da bi tražio u tome smjeru i da bi vodio istragu u tome pravcu. Dunav nikad nije miran i nikad ne miruje, isto i Sava, pogotovo Dunav i Sava kad su zajedno. Okej, okay, ali vođen ipak pretpostavkom da je možda ipak živ i da je na ostrvu, ja bi predložio da mi ipak malo pogledamo napuštene objekte na ostrvu. Pa vrlo rado, ja ću izaći u susreti, to je mene isto obaveza, isto kao i vaša i svakoga građanina. Treba da svi mislimo u tome smjeru, da razmišljamo. Možemo da pođemo ostrvu, tu imam prijatelja profesora Kineza koji je prešao cijel svijet, tako da čovjek koji ima čamac, koji ide i prelazi iz Beograda, dolazi ovamo, tako da ćemo i sa njim da porazgovaramo na tu temu. I on me je odveo kod njegovog prijatelja, profesora, koga inače svi znaju na ostrvu pod nadimkom Kinez. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Ja zovu me Kinez. Ja sam Braca, drago mi je. Drago mi je. Ja ću vas zvati profesor, jel možeš tako? Kako god hoćete, izvolite. Hvala. A zašto smo mi otišli kod Kineza? Zato što je jedna od mojih teorija uvek bila da je možda Matej živ i da se i samo njemu znanih razloga krije na nekom usamljenom mestu u nekoj napuštenoj vikendici. A ovo ostrvo je idealno za takav vid skrivanja. Dragi profesore, hvala vam što ste odvojili slobodnog vremena da mi ukažete gostoprimstvo i da izađete u susret ovoj našoj akciji, koja se u stvari u zadnjih mjesec dana pretvorila u jednu agoniju
malte ne za čitavu naciju i za čitav region. Vi ste ovde, kao i Čeko, opšte poznati, znaju vas svi ljudi na ostrvu. Kako sam informisan, ne može niko da dođe ovde i da boravi, a da ne bude primećen i da ne bude vama prijavljeno. Hteo bih da vam postavim pre svega jedno pitanje. Šta vi mislite, da li je moguće da je ovaj mladić još uvek živ? Pa ja mislim da je verovatnoća da je on živ negde 0,88%. Jer da je on stvarno živ, on bi bio kod nekoga i onda bi se odmah udomio, prijavio i bio bi srećan što se izvukao. Sad je zimsko doba i postoji velika verovatnoća da je, ako se on udavio nekim nesrećnim slučajem, njegovo telo je možda daleko, daleko, možda stotinak kilometra nizvodno. A to će da se pokaže verovatno ako pukne žuč ili nešto kada telo ispliva. Obično zimi to bude mesec dana kasnije nego kad je leti, kad je topla voda. Tako da sam ja tu dosta pesimista, ali kaže, ostaje onaj 0,1% verovatnoće da se on pronađe živ. Mislite da je taj procenat, iako je mali, dovoljan da gajimo nadu da je on ipak živ? Potpuno sam siguran, ja sam uvek ekstremni optimista. I ja sam išao i na verovatnoću od 0,01%, pa mi se dešavalo neki put da se to obistini. Mislim da čovjek uvek treba da ima nekakvu nadu, jer ako ne bi imao nadu, ne bi ništa ni počeo. Prema tome, uvek treba da se polazi sa nadom da može, a ako može, onda i uspe. A ako se ne polazi sa nadom da će da se nešto uspe, onda neće se ni krenuti, što je onda totalno loše. Koliko mlad čovek ili recimo uopšte zdrav čovek može da ostane u ledenoj vodi živ prilikom skoka u istu? Pa ja smatram da može minimalno da ostane jedan sat u hladnoj vodi, a možda i duže. Jer organizam čoveči je jedan neverovatan kompjuter. Ja sam se kupao u hladnoj vodi kad su plivale sante pre par godina i ostao sam jedno možda 6-7 minuta, a činilo mi se da bi mogao da ostane još vrlo, vrlo dugo, jer sam se posle prvih kritičnih minut i po toliko prilagodio da mi voda uopšte nije bila hladna. I mislim da bi mogao da ostane minimalno jedan sat, a možda i duže, jer zdrav organizam može da se prilagodi. Osim ako nije drogiran, a po teškim alkoholom udaren ili tako nešto. To sigurno. I po vašem, koju kilometražu može proći za to vreme? Pa za to vreme može sigurno proći jedno desetak kilometra. Šta bi bilo kad bi bilo? Normalno da bi mi svi voljeli da je on živ, ali opet bi ja postavio jedno pitanje i sebe i drugima. Šta bi bilo da se nađe živ, kakve bi on posledice, da li bi posledice snosio, pošto jedna cijela ili dvije države, možda i cijelo okruženje, ustali su na noge već koliko je prošlo i mjesec dana. Šta bi bilo ako se on narošto sklonio i ako njegovo društvo zna, možda je nešto iscenirato apsolutno iz druge države da bi se desilo na ovim prostorima, što ne bi valjalo sigurno tako nešto da se dešava. Jer siguran sam da mu se nešto desilo loše od nekoga sa ovih prostora, to je nemoguće da se ne bi znalo, jer sigurno da bi procurilo, jer kod nas je toliko jaka opozicija, toliko ima špijuna da to ne bi moglo da apsolutno prođe, da je neko umješat sa teritorije grada Beograda ili da se desilo nešto u tome lokalu, ako nije se desilo od njegovog društva. On je djelovao on na namesniku da nije pijan po hodu, po trčanju njegovom, a sad da li imao neke druge dodatne sedative ili nazovite narkotike, to ne bih mogao da rečem, samo iz ovo što iz štampe ili da. Tako da, ne, ja se nadam da je on živ, neđe s nekom devojkom. I to bi bilo najbolje. Da. Ja isto tako delim mišljenje, što je rekao Vojvoda Čeko Dačević, da bi bilo najbolje da je on ovde negde sa nekom devojkom da provodi vreme i tako dalje i da će on možda kad tada se pojavi ponovo. I to bi bila, kako da kažem, najsrećnija varijanta. U svakom slučaju ova inicijativa da mi uradimo ono što je u našoj mogućnosti, da pogledamo, da pretražimo malo ostrvo. Bravo, iz tog razloga i da vidimo šta će da se desi. Pa ako ništa drugo, bar ćemo izmeniti mišljenje kao pametni ljudi, saznaćemo nešto jedan od drugog, nešto više, a dobra
namera može samo da pomogne. Kada bi neko od žitelja Ostrva primetio ovaj, ne daj Bože, leš u vodi, da li bi to odmah prijavio policiji? 90. godina kada su plivali lešovi, kada su ljudi često imali problema kad prijave leš, da u izjavi policije imaju dosta komplikacija i više sastanaka i veoma neprijatnih situacija su imali. Ja smatram da je verovatnoća da sada kad se pronađe leš, da se prijavi negde oko 62%. Znači ljudi će ipak misliti da je to dužnost, da to tako treba, a ostalo je jedan ovaj deo, manji deo procenata je strah da ga ne prijave i da jednostavno prepuste to nekome drugome. A sada predložio bih da krenemo malo u obilazak Ostrva. Se vi slažete, prijatelji? Da. Možemo da krenemo. E, okay. Ostrvo je veliko, Ostrvo je lepo, Ostrvo je zdravo, čista, netaknuta priroda. Njih dvojica znaju sve napuštene vikendice na ovom Ostrvu, kojih ukupno ima oko 500 vikendica, a svaka deseta je napuštena. Ovi ljudi poznaju svaku napuštenu kuću i one su bile naša meta pretrage. Da vidimo da li se nešto tu čudno dešavalo i da li ima nekih glasina kod komšija da se pojavio neki mladić koji nije bio do tada poznat i viđen na ovom Ostrvu. Ona kuća tamo, da? To je pre 2,5 godine kupio ja moj prijatelj Kinez, Zhao Tung. Ova i on ovde, dolazi ovde samo nedeljom ovde. Broj 79. Sad nije bio 2 nedelje zato što se smrzao, bilo je hladno, ali trebalo bi sutra da dođe, danas je subota. On ovde mnogo voli, dođe sa ženom i odmah se ubije od posla. Radi. Kaže, vi Srbi, ne razumem, vi ne volite mnogo da radite. To je on primetio. A šta je ovo ovde? To je od banke Pančevačke. To je napuštena kuća, ali tu dolazi jedan moj komšija svaki put kad god može, on je ribolovac. I on tu dolazi, pušta muziku, dovodi društvo, ali je malo neuredan, tako da izgleda kao da je napuštena, međutim nije. To mu je imidž. Pretraživali smo vikendice. Ja sam se nadao da ćemo naići možda na neki trag koji će nam ukazati da je Matej živ i da se nalazi upravo na ovom Ostrvu. Hoćemo ovde da uđemo da pogledamo. Pođite. Idem ja, ovaj... Samo pazite da ne propanete gde. Mislite da ovde niko nije mogao da dolazi? Ranije dolazio, pre 30 godina. A konkretno mislim na ovaj slučaj. A na ovaj slučaj? Da. To je teško reći, verovatno. Noća je 0,1%. Ostanite vi tu da pogledam samo ja to. Ovde nema šanse da ima nekog. Niko nije ovde nije dolazio u zadnjih 10 godina. Pa to je nemoguće ovde opstati mjesec dana, hrana, voda, to je nemoguće ovde da bi opstalo. Idem tamo da pogledam. Ovde je, ovo je gore vatrogasni dom, ovaj objekat gore. Ovo je bio vatrogasni dom? Ovaj gore, gore leve strane. Uh-huh. Vidi se po tragovima da stari tragovi to. A dobro se, nije mnogo je. Nema ovde nikog. To niti je mogao da dolazi. Sve je to. Ovde šanse nema da je neko bio. Idemo dalje, momci, da obiđemo Ostrvo. Idemo do reke, do plaže, uz obalje. Jesi, žućivo. Imamo ovdje 100 mački. Dobro su uhranjene do sad.
a pojavili su nam se i šakali. Ovde na ostrvu šakali? Ima šakali, pojavili su. Ljudi ne veruju, ali to istina. Oni nisam nije veruo da je to. Galamu prave, čovjek ne može da spavi. Uveć je horor. Deru se ko deca kad vrište. Da, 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 čuo sam kako oni ovaj imaju taj lavež. U grupama. To su neverovatno organizovani. Da, a šta ima divljači sve na ostrvu? Svinje. Divlje svinje, može da se nađe poneka srna. Ovdje su tražili mladića i Karadžića. Jel to davno? Da. Gde, na ovom ostrvu? Da, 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 i to helikopterima, 176 specijalaca s kerovima. Da, da, zubara, kako se zove, zaboravaju tune. Baš i ovaj objekat znači, ovdje je bio i ovdje su pretresali. Ipak je ovo ostrvo poznato po tome da postoji mogućnost da neko bude skrivan na njemu. Pa može, odavde možda kreneš u četiri strane svijeta i ne može ga pokriti. Koji je organizovat, ali nema potrebe to. Prošle su 90. godine. Da, da, da. Znači, ostrvo je faktički da. Totalno pod da. Vašom kontrolom. Da. I nema šanse da neka kriminalna grupa ima da. Neko svoje ne, ovdje. Borimo se protiv narkomanije, borimo se protiv svega. Inače, moji prijatelji, iskusni dunavski vukovi, nisu bili optimisti kao ja. Evo ovdje, ovdje taj dečko Rom se utopio. On se tu kupao, utopio se da. I nikad nije pronađen. Ne. To jeste odavde 2-3 metra, tu je voda 5-6 metra odmah dubine kazan ili kao virovi. I onda voda vuče ovaj dio i vrti tu, ovaj dio. Imam osjećaj dokle... ko da sam u Budvi na Mediteranu. Pa evo sad ću baš to objasniti. Vidite ono tamo, ono drvo, onaj palj. Da. To ima 15 godina, tu je bilo ogromno, ogromno drva i to je osnovno znači, taj palj. Znači, faktički to je sve... Voda do kolena do palja je sad. Da. I kad opane Dunav, opet imate 150-200 metara pravo, opet voda do kolena. Tamo je jedno 80 metara, ovdje je zadnja zona do vrba, to je odmah počinje vir duboko. Da, čuo sam da je velika da. Dubina tu. E sad voda koja ide od ozgo, prac, od strane Beograda, gdje je pod onaj dio što je kopna ušao unutra da? U Dunav, voda od tale počinje tu i udar. I voda počinje da ide lijeva i desna strana. Račva. Tako da, račva se. Tako da nama ovdje, na Belu stenu, da je muta Dunav, da je Dunav, da je gore, da izađe gore na put. Nama dolazi ovdje bistra voda, ne muti. A što rekao ste za Ubudvi, pa ovaj pijesak da je u Crnu Goru, da je u Crnu Goru ili Montenegro njih, pa za 24 sata oni bi ga pokrili za malterisanje. Jel da, nestao bi. Da. Ovdje nema jel vi to... Jel... To je veoma malo. Iz iskustva. Pa. Vi to iz iskustva, zato što ste iz Nikšića, jel da? Ne, ja sam... Kaže, najpošteniji grad u bivšoj Jugoslaviji, Nikšić. Pa baš na tu, uzet ću malo vremena na tu temu. Ja sam iz Stare Hercegovine, to je Nikšić. Vi znate šta je Jugoslavija, bivša Jugoslavija i mala da. Krnja Jugoslavija. Mogu da vi rečem, sad ti je prostora, mi smo taj dinarski okrug. Koji god je ubio Turčina, bilo gdje da živi, da li u Srbiji, da li u krajima, na Kosovu, kaže, pobjego, ubio mu djed Turčina. Dokle, sad ti je prostora, bilo je 34 akademika, 33 su sa prostora Hercegovine, dokle, jedan bio samo iz Jugoslavije. Da. Tako mogu da kažem da smo mi gorstački narod, lijepi, visoki, pametni, uvijek smo na udaru, da li nas vole, da li mrze, tako i da su poznati u svijetu, pogotovo mi, Nikšićani, ne samo po Nikšićkom pivu, nego i pod razno. Šta se god dešava, uprvo smo vatru. Pozdravljam, vi ste perjanica srpskog naroda. Edo je policija. Po vodi su patrolirali čamci rečne policije i vojske Srbije. Ja sam znao da oni traže Mateja i bilo mi je jako drago što se za tim momkom neprestano traga i danju i noću. Ajde da pogledamo ovdje šta je. Kako su lepi labudovi. Sa plaže smo krenuli uz obalu da pretražimo i neke vikendice koje su maltene na samoj vodi. Ono što smo sve vidjeli pored obale, što je Dunav izbacio, desilo se u zadnjih mjesec dana. Otprilike u onom periodu otkad se i traga za Mateom. Znači, to je ogromna gomila grana, smeća i tome slično. To je sve izbacila voda. Prosto da čovjek i ne poveruje koliko je bujica moćna.
i šta sve nosi. Nadao sam se da ću u nekom od tih predmeta ugledati nešto što bi me navelo i na samu pomisao da je Matej eventualno bio na ovom ostrvu ili da se nalazi i dalje na njemu. To je neko uzimao već iz toga razloga. Patika, i to patika, boga mi, krupnog čoveka, 46 broj. Da. I to bela. Nova patika, 46 broj. Privlačili su me samo oni predmeti koji su me asocirali na njega. Dole taj ćosak sami, jer tu je, bolje rečeno, cediljka. Ovo je sve donijelo sad ova zadnja popla, ništa nije ovdje. Jer tokom leta mještani oni seku ovo pre, za ogrem. Koliko vremena je to donošeno? Ovo je donošeno sad ova zadnja popla. To je znači otprilike u zadnjih mjesec dana? Da. U zadnjih mjesec dana. Jer sve što je preko leta ovako ostane, to i seče se za drva ovdje. To je otprilike u periodu kada je nestao Matej. Da. To. Prije 10 godina kada je bila ona popla velika, tako je bio ovdje došao. E sad vidite, boga mi, to je baš ovako kada se stavi ogromna količina vode. Ali ja sam nastavio da tražim i tražim sa nadom da je Matej živ, bar neki predmet koji bi ukazao na njega. To je isto stara vikendica napuštena. Da, ova, ova vikendica je napuštena. Nisu ta tu, samo ta tu je napuštena. Ova ovde. Ove su sve u upotrebi. Nema šanse da je neko bio ovdje. Pa ne. Te vikendice u koje sam ja ulazio bile su ruine. Bilo je jezivo vidjeti te porušene kuće, sve te polupane stvari i gomilu nekih predmeta koje su podsjećale na period vremena kada je tu neko boravio i kada je neko voleo to mjesto. Sada sve to prekriva debeo sloj prašine i nažalost ne vide se nikakvi tragovi prisustva neke osobe. Potraga je trajala još jedno sat i po vremena, a onda smo odlučili da napravimo rezime svega što smo zapazili. Čeko, hvala još jednom, pozdravljam te i molim te, drži ovdje kao i dosad sve pod kontrolom. Ako bilo šta primetiš što je vezano za ovaj slučaj, prijavi. Drago mi je što sam vas vidio. Ne daj Bože povodom ovim da dolazite, želim da se ovo sve najljepše završi. Želim tome dečku, momku što je nestao, da bude zdrav, da bude nađen i njemu i njegovoj porodici sve najljepše. I ja se nadam da će tako biti. Profesore, svako dobro vam želim i nadam se da ćemo se vidjeti boljim povodom. Nadam se, to onaj gore najbolje zna, ako bude hteo, on će nas ponovo sastati. Nadam se i ja i molit ću ga da taj gore pomogne i Matiju Perišu u svakom pogledu. Vidjet će. Pozdravljam vas, dragi prijatelji. Zdravo, vidimo se. Zdravo, ćao. Zdravo. Savjetujem svima koji traže Mateja da što pre odu na Belu stenu i na susjedno ostrvo i da detaljnije pretraže celo ostrvo. Bilo bi poželjno i uz pomoć pasa tragača, jer tamo se kriju razne misterije, a možda i rešenje ove, jer možda će pronaći nešto zanimljivo. Dragi prijatelji, ja vas pozdravljam do sljedeće čudne priče i ako imate nešto da kažete u svojim komentarima, javite mi. Sa nestrpljenjem ih očekujem. Pozdravljam vas.